pola ulice. Pričala sam šuplja priča i da ne mogu bez nje. Na prvi utisak, ova će mi doći glavi, baš to desilo se. Oni trenutno važe za jedan od najpopularnijih i najtraženijih bendova na Balkanu. Bend Miligram bio je gost na Happy televiziji emisiji Snaga Oktana. A ovu priliku smo iskoristili i frontmana benda Milije i pevača Alena ugostili ispred našeg glamuroznog objektiva. Na samom početku su nam otkrili da ne vole da se bez razloga pojavljuju u medijima. Tako kad se nešto dešava, tad je najbolje da se pojavljujemo u javnosti, ono da ne davimo bez veze, ali da ne davimo bez veze. To je tačka. Svojim trećim albumom su definitivno učvrstili poziciju na našoj muzičkoj sceni, što pokazuje i pregled njihovih novih pesama na popularnom sajtu YouTube. Na terenu ja slobodno mogu da vam kažem ovako iz naše perspektive da je to još bolje nego na YouTube. Definitivno. I Vrati mi se nesrećo, i Ludi petak, i Ljubo preljubo, sve te pesme već svi Anđele, znaju, Anđele, ne valji, mene ništa ne valji, dok se ja setim, super, naravno. Super. Svi znaju sve pesme i pevaju zajedno sa nama. Moja ljubo preljubo, haj vidi, znam te predugo, haj vidi, znam. Pred ovim momcima je i tekako naporan i radan period jer kreću na svoju prvu turneju, a u sklopu iste obradovaće i beogradsku publiku koncertom u areni. Biće 27. i 8. i 9. jedan od ta tri datuma u novembar. Znači, moram da kažem da je već su počele pripreme za to, nešto da hoću da se napravi nešto, neka nova dimenzija koncerata kod nas. Sve ćemo dati od sebe da stvarno to pružimo publici. Naravno, najvažniji koncert od svih je taj beogradski i tu moramo nekako da pokažemo stvarno, da opravdamo svo poverenje što su ljudi koji su kupili CD i koji dolaze na naše koncerte. Mislim da će se sve sublimirati u tom danu, sva tri albuma, sve ono kako mi doživljavamo muziku, a i vizuelno i produkcijski ima dosta iznenađenja. Muzički producent i frontman ovog energičnog sastava nam je otkrio da više ne radi za druge pevače zbog obaveza oko benda i da je sve zapravo sveo na dva projekta. Iskreno moram ti kažem, ne stignem ni za koga da radim, ovo sve imam Ceca i Miligram, to su moji projekti i na to sam se skoncentrisao, ne stignem jednostavno ni sa kim drugim. Ne stižu da se javi na telefon. Da. Nas je zanimalo i kako funkcionišu momci iz benda. Glavni odgovorni je bos. Pa dobro, nisam toliko. Ja jesam što se tiče posla i svega toga, osmišljavanja i sve, ali kad smo na turneji, ima, Nena je producent, ona Snežana i 6-7 patuljaka sa vozačem i krećemo, ona sve nas vodi. Pored spota za pesmu Vrati mi se nesreću, publika će uskoro biti počašćena sa još dva nova spota. Sad izlazi Ludi petak, izlazi Apsolutna ljubav. To je nekako pesma na koju smo stvarno ponosni, radi toga što stvarno priča o nečemu što je duboko, što je iskreno i što nam nekako svima fali. U stvari svi imamo, ali nekako zaboravimo na to. Tako da mi smo tu da podsjetimo na tu apsolutnu ljubav. Daj mi ruku, daj mi reč, da će sa drugim srećna biti. Samo ne plaći, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj. Nismo mogli, a da ne primetimo da pevač Alen za sada vodi u bendu kada su tetovaže u pitanju. Za sada da, ali ja još uvijek nisam stao. Da, neće ga niko... Ovo je odmor, da, ovo je odmor. Pa nisam siguran, baš Mičko je Da, Mičko je krenuo, da bubnjar, da, on je krenuo. Da, ja mislim za 10 godina rata nećete nas prepoznati. Da, neće nam se lice vidjeti od tetovaža, to je sigurno. Nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime Karizmatičnu ekipu smo ostavili da uživa na snimanju emisije Snaga Oktana, koju premijerno možete pogledati u subotu na Happy televiziji.